Je zabrat do 32. Ej sve popušće je krvavoj ruci. Oj, ne žali oboj poginuti. Vidite moje braćo drage, ej da vidite kladuške junake. Uzjahaše konje od Megdena, počinje Nena govorila, ej, hajte, sinci, hajedli vam bilo, ej, dušmanima pod nogama bili. O, koje će tebi danak dolaziti, obrnu se srda, draga moja, ej, na debela azge na džogata. Ovako Neni odgovara, stara Neno, da ti da Bog želi, ej, ti se nadaj zedno hefto dana. Ko ne dođe zedno hefto dana, ej, ti se nadaj zedno 15 dana. Ko ne dođem zedno 15 dana, ej, ti se nadaj zedno 30 dana. Ko ne dođem zedno 30 dana, ej, stara Neno, da ti da Bog želi, ti se nadaj suncu i mjesecu, ej, nama Neno nikad za vijeka. Zečke bili polja pretorili, ej, javučki se plani namašili. Pretoreše dvije, tri planine, ej, kad jadiku vjehu zagazili. To je tamna noća ufatila, kakva je jadika planina, ej, braćo moja, da je Bog ubije. Jadika nikad sama nije, prole
već ocima srcaj ledorbena. Osmeri ga kaza Darogradu. Pregleda on za Darograda. Je pogleda oko Lozadara. Dade mu se nešto ogledati. Eđeno bane oko kejomobu. Je stvorio srebrne kočeje, i u njima 30 Mađarkinja. Među njima 12 djevojka. Serda, draga moja, on poveknu da svoj odroženu. Letite se konja od Megdana, da idemo do Zadara grada. Napadnem Zadraninu bana, da zarobim srebrne kočeje. On ima 30 Mađarkinja. Među njima 12 djevojku. Da oženim 30 kladoša.